Dragi prijatelji, dobro mi došli na kanal Kuvam svaki dan. Ne znam kako je kod vas, ali kod mene je nezamisliva nova godina bez sarme. Novogodišnje sarme se uvijek prave u većoj količini. Dolaze nam gosti ili, a iako ne dolaze, jedemo više dana, malo šetkamo, dođemo, ručak gotov. Evo dve glavice kupusa mi je bilo potrebno da bih napravila 40 sarmi, 1 kg levenog mešanog mesa, dve glavice luka, malo belog luka. Stavila sam 200 g pirinča na kilogram mesa. Evo pogledajte sad kako ću ja da pripremim filet. Prvo ćemo ispražiti crni luk, one dve glavice koje smo iseckali sitno. I propražiti tako da zamiriše lepo. Malo ćemo ih posoliti. Svaki sastojak je podjednako važan i moramo mu ukazati dužno poštovanje. Dve glavice, znači crnog luka i tri čena belog, ćemo izdisati dok se mirisi ne rašire kućom, a onda ćemo ubaciti unutra meso. Mesa, rekao sam, kilogram je bilo potrebno za otprilike 40 sarmi. Naravno, sve zavisi od toga koliki su listovi kupusa, kolike će vam biti velike sarme, ali eto, to je otprilike meni bilo potrebno za ovu količinu. Dodala sam 200 g opranog pirinča na ovo. I sad sve to treba dobro razmešati i mešati da se pomeša luk zajedno sa mesom i pirinčem. A posebno je važno da se razbiju grumuljice mesa kako bi bilo što rasvesitije i u sarmi ravnomerno raspoređeno sve ovo što smo dodali u ovaj film. Mešati polako, izdinstati, dodati 100 g planine ili suvog mesa sa rebara, možete malo i više, slobodno. Dve kašičice bibera na ovu količinu mesa. I opet sve zajedno zmešati, posoliti. Ja sam dodala jednu veliku kašiku soli. Naravno, kad ova masa bude dobro se izdinstala, možete probati i vidjeti da li je dovoljno to soli. Evo, dodajem i dve velike kašike dimljene paprike, koja nije ljuta, a možete i ljutu ako volite tako. S obzirom na ovu veliku količinu ješće i deca ovu sarmu i ne želim da dodajem ljutu papriku. Sarma se kuva u posudi sa debelim dnom, to je najlakše. Na dno posude se stave listovi kupusa, celi listovi, jednostavno pokriju se dno i onda se odozgo ređaju sarmice. Evo, list svaki treba obraditi, ovo je jako mali list, bit će i većih, ali svakako treba skinuti onaj korenasti deo tvrdi i unutra staviti na sredinu, evo kako ja stavljam. Znači, bez obzira na koji način je motate, mora da bude dobro smotana i da bude položena donjom ivicom na dno posude. Znači, stavljam na sredinu, motam da bude sa svih strana poklopljeno, znači levo i desno poklopljeno, i motam prema sebi ili od sebe, svejedno. Znači, vidjet ćete, sve zavisi od oblika lista, moći ćete neke razne varijante motanja, zato i ne postoji dobra mašina za motanje sarmica, jer svaki je list za sebe i moralo bi to da se pravi priča za svaki list i program za prepoznavanje veličine oblika lista da bi se mogla obraditi svaka sarmica. Ovako mi pravimo sarme na svoj način i budu uvek ukusne. Evo još jedan način, kada dođu na red veliki listovi, možemo ih i prepoloviti da bi sarmice bile otprilike ujednačene veličine. Evo, moje su prilično male. Između svakog reda sarmi dodajemo suvo meso, ono od rebara što smo pripremili, 600 g, naravno uvek može više. Možete staviti suvog vrata, ja uobičajeno stavljam suva rebra, ali eto, kažem, možete bilo koje suvo meso staviti,
ukoliko može da se smesti u vašu posudu. Nalije se vodom. Odozgo se može još posuti crvene začinske paprike po želji. Vode treba da bude toliko da se vidi gore voda po vrhovima sarmica. Može da se stavi odozgo da se prekrije listovima kupusa, ali nije obavezno. Nekad stavim, nekad ne stavim. Poklopac su potrebni takav da nije manji od površine lonca, tako da može da pritisne sarmice, a ove šolje koje sam napunila vodom i stavila preko poklopca služe da se pritisne ta sarma, da bi se bolje ukuvala, da ne bi isplivavala po površini i raspadala se. Čim provri voda kojom smo nalili sarmu, smanjimo na 2 od 6. I na toj niskoj temperaturi krčka se 2 do 3 sata. Jednostavno po mirisu znate da li je kuvana ili nije. Vodu povremeno treba pomalo dolivati kad god primetite da preko poklopca nema vode. Sarmu možete malo da zapečete u revni, ali i to nije obavezno. Uživajte i hvala na gledanju!